Zdravo svima, kao što vidite po naslovu, danas imamo prelistavanje Avonovog kataloga za 11. kampanju koja počinje da važi od 27.7. do 16.8. To je dosta vas tražilo u komentarima ispod videa otvaranja Avon paketa gde sam ja pitala da li želite prelistavanje ovog kataloga. Većina vas se složila, tako da sam odlučila da vam snimim taj video, tako da možemo odmah da počnemo. Onda imamo jednu super ponudu za ovaj parfem, lak koji je, to jest nije lak nego Lux parfem, koji sada trenutno košta 1190 dinara, a inače je dosta skuplji, oko 2000. Onda imamo akciju za ove karmine i sjajeve koji su sada samo 309 dinara, što mislim da je super ponuda za karmine. Maskare su takođe sada dosta snižene, jedna je 449 dinara, što mislim da je super. Ja imam ovu, za nju sam totalno zaboravila da vam uradim recenziju, ali definitivno ću da uradim i da je ubacim u recenziju novih proizvoda. Ok, je stvarno ništa spektakularno, ali može da prođe, nije baš loša da ne smem sa njom da izađem na ulicu, stvarno je sasvim ok, prosečna maskara, a ove ostale nisam probala. Onda imamo takođe super ponudu za ove kreone za oči i olovke za obrve koji su sada 229 dinara, što je super ponuda. Onda imamo ove Mark lakove za nokte i ovaj neki tretman 7 u 1 za 209 dinara, što mislim da je super ponuda. Dosta sam čula pozitivnih utisaka za ove Mark lakove, tako da definitivno bih vam preporučila ako nisam probala, jer su utisci savršeni. Onda imamo ove njihove gelove za tuširanje, sada su 199 dinara, ali pod uslovom da poručite bilo koji proizvod iz brošure, a onda možete da dobijete po ovoj ceni. Njihovi gelovi su stvarno fantastični. Onda imamo takođe super ponudu, kao što vidite ima baš dosta super ponuda, tako da ne znam koliko će trajati ovaj video, jer voljela bih da se zadržim na tim super ponudama. Imamo ovu četkicu koja je sada samo 299 dinara. Ja sam vam recenziju svih četkica ovih novih iz Avona koje ja posjedujem već uradila recenziju, tako da ću vam link ostaviti u opisu videa. Stvarno odlična četkica, imate od mene sve preporuke. Imamo ovde neke kremaste senke koje su za 329 dinara. Takođe za njih sam čula dosta pozitivnih utisaka, tako da bih vam preporučila. Onda imamo ova 3 proizvoda u setu koja možete dobiti za 999 dinara ukoliko poručite proizvode iz ovog kataloga u vrednosti od 1000 dinara, a takođe ih po istom ovom uslovu možete kupiti i pojedinačno po ovim ovde cenama koje vidite. Ukoliko nešto niste uspjeli da vidite ili da pročitate, pitajte me u komentarima, ja ću vam sigurno odgovoriti. Kod ovog nakita i tašne neću se previše zadržavati, kao ni kod ovih parfema. Kao što vidite, dosta njih je sniženo na 1000 dinara, tako da tu se neću previše zadržavati. Ukoliko, kažem, niste nešto stigli da pročitate, vi me pitajte u komentarima, jer prosto ima baš dosta parfema i sada kad bi se ja kod svakog zadržavala, video bi trajao 100 godina, tako da neću, samo ću ovako da pretrčim čisto da možete cene da vidite, i vidim već sama da postajem previše dosadna, tako da izvinjavam se na tome. Onda imamo ove neke stočice za muškarce koje su onako dosta po povoljnim cenama, kao što možete, sigurna sam da vidite. Evo, ovako ću malo da uspravim, možda vam bude lakše. Imamo 2 nova proizvoda iz Lux kolekcije koje stvarno deluju jako primamljivo. Imamo ovaj kao 3 u 1 proizvod, bronzer, rumenilo i posvetljivač po ceni od 990 dinara, ništa veću cenu nisam očekivala. Prosto Lux proizvodi su najskuplji u cijelom katalogu, ali definitivno su stvarno odlični. Takođe ovi karmini mi dosta deluju primamljivo, sada su 450 dinara, koji je inače prosečna cena sa popustom Lux karmina, tako da to sam i očekivala. Unutra je ovaj kao balzam za usne, a s polja je boja, što je super, ja obožavam Lux karmine, tako da bih stvarno voljela da probam i neki od ovih. Do duše izbor boja nije ništa spektakularno, ali možda u budućnosti uvedu neke nove boje. Dok su takođe ovi obični 450 dinara. Ja posjedujem 2 nijanse i ovu Nude Sleep sam skoro potrošila, ali definitivno ću da kupim ponovo, jer to mi je omiljeni karmin za usne ikada. Puderi i ovi njihovi su 990 dinara, tako da pogledajte, ja obožavam ovaj ovde puder. Fantastičan je, imate sve moje preporuke. Takođe za letnje dane je odličan jer je lagan, ima laganu prekrivnu moć.
ali stvarno se dugo zadržava na licu i bez setovanja, tako da odlično će biti ukoliko idete na neku svečanost, a vruće je u toj sali gde se nalazite, tako da bih vam stvarno preporučila jer definitivno neće da se istopi. Imala sam iskustva sa tim, pa vam i zbog toga i pričam. Onda takođe imamo i ova neka 2 pudara i Beauty Blender koji su na popustu. Takođe ove Mark lakove, Karmini i Sjajevi, tu se neću previše zadržavati. Onda ovdje imamo ovaj njihov novi bronzer koji je 699 dinara, on je inače skuplji. Kao i ove kuglice koje su, da kažem, malo skuplje nego inače. Baš bih se radovala da probam ovaj bronzer, ali definitivno imam 3 komada, tako da mi ne treba još jedan dodatni. Onda imamo još neke ovde stvarčice, tu se neću previše zadržavati, kao ni ovde, evo možete sami stopirati pa videti cene. Onda ovdje imamo neke slične proizvode i pišite mi u komentarima ukoliko ste probali ovu stvar za samopotavnjivanje lica, sada 309 dinara, pišite mi u komentarima ukoliko ste probali, baš me zanima kakvo je. Onda imamo Color Trend, stvari kojima su promenjena pakovanja, kao što možete da vidite, stvarno jako deluje interesantno i više mi se iskreno sviđa ovo od prethodnog, tako da pišite u komentarima da li se vama više sviđalo prethodno ovo pakovanje ili vam se više sviđa sada ovo. Meni iskreno sada ovo se više sviđa. Standardno su jeftini njihovi proizvodi, tu neću standardno da se zadržavam. Onda ove kremice, a nju su sada dosta jeftine, 890 dinara i ptice na grani znaju, to jest ko prati moje videe redovno, zna da ja u svakom videu gde pominjem Avon proizvode hvalim ove kremice i moja mama ih stvarno godinama koristi i definitivno umanjuju vidljivost bora, što je očigledno i starijim osobama je stvarno odlično. Doduše imate i za one preko 25 godina, dakle za malo mlađe. Ovo je za 35+, ovo je 45+, moja mama je konkretno ovu koristila sada trenutno za 45+, i stvarno je odlično, ali bilo koju iz ove kolekcije da je probala odgovarala joj je. Takođe ovde isto imamo neke kremice, doduše one su malo skuplje, takođe i ova zlatna ovde. Okolo očna je 790 dinara, što je dosta jeftino. Onda imate kao ovde u setu dnevnu i noćnu za 2350 dinara. Ovo je neko njihovo novo sredstvo. Ovo je kao, da kažem, neka uljana čistilica za lice i za skidanje šminke. Ima, sada ću da vidim koliko mililitara ima proizvod, 125 mililitara za 369 dinara. Ne znam koliko se baš to isplati, ali ako je dobar kvalitet, definitivno će isplatiti svaki dinar. Tako da obavezno ukoliko planirate da kupite i ukoliko kupite, javite mi utiske ili na društvenim mrežama ili ovdje u komentarima na YouTube-u, dakle svi linkovi od mojih društvenih mreža imate u opisu videa, tako da mi javite obavezno ukoliko probate, jer planiram i ja da kupim, a ne želim da kupujem za džabe ukoliko nije proizvod dobar, tako da obavezno neko od vas kada bude probao neka mi napiše u komentarima. Ove BB kreme i ove kremice NutriEffects i peeling za lice su, vidite, dosta jako jeftini. Nisam probala ništa od ovih stvarčica, tako da ne znam šta da vam kažem. Clear Skin proizvodi standardno jeftini, oni nikada nisu bili nešto spektakularno skupi, dok proizvodi za sunčanje definitivno jesu malo skuplji. Pripremam vam recenziju za kremu za sunčanje, to je losion za sunčanje i kremu za lice, također sa zaštitnim faktorom, tako da ćete to videti u recenziji novih proizvoda vrlo uskoro. I ovaj sprej za lice 249 dinara, što je super cena, ja ga obožavam i definitivno ću još malo kada budem potrošila prvu bočicu da kupim i drugu, jer je zaista fantastičan za letnje dane, lepo osvežava lice. Onda imamo ovaj Solutions gelove i pripremam vam giveaway, da znate, već sam vam snimila taj video, pustit ću ga posle ovog nekoliko dana kasnije, možda 2 dana kasnije, i moći ćete u tom giveawayu da osvojite ovaj jedan anticelulit gel, tako da obavezno se prijavite na moj kanal ukoliko niste, da vidite kada izbacim giveaway. Onda još neke ove stvarčice, ukoliko čujete neko lajanje, to moj pas laje, čuje se na kilometar, tako da ne mogu trenutno da ga smirujem. Onda ovdje imamo neki nakit, ja se nadam da vidite. Evo ovako to izgleda, neću se tu previše zadržavati kao što sam već i rekla.
Onda imamo ovu stranicu gde je količina proizvoda ograničena. Onda imamo ove neke Planet Spa stvarčice koje su stvarno premoćne i predobre, znači to je kolekcija koju vam bukvalno preporučujem da probate sve, jer stvarno su fantastični proizvodi. Onda care proizvodi standardno jeftini, većini ljudi odgovaraju, nažalost meni ne, jako mi je žao zato što su mirisi fantastični. Onda serumi za kosu su dosta jeftini, 349 dinara. Ja koristim ovaj zeleni za ispucale krajeve i predobar je. Sada planiram da kupim one zelene sa arganovim uljem. Onda imate ponudu za ove šampone i balzame, 1 za 249 dinara, a 3 za 499 dinara, što je fenomenalna ponuda, tako da ukoliko volite njihove proizvode za kosu, obavezno pogledajte. Ovdje sada nema, ja mislim, ništa specijalno, evo prelistaću čisto na brzinu. Naturals proizvodi takođe standardno jeftini, to je u svakom katalogu je ista priča, tako da nemam šta da pričam spektakularno o tome. Skin So Soft proizvodi, oni su onako srednjeg cenovnog ranga što se Avona konkretno tiče. Ovi roll-oni su 209 dinara, dakle jedan, i što je super ponuda za njih, obično su malo skuplji, tako da ukoliko volite roll-one, pogledajte. Proizvodi za stopala njihovi su fantastični, ja sam koristila jednu kremu i bila mi je zaista fantastična, tako da imate sve moje preporuke. Ovo je neki sprej za uklanjanje neprijatnih mirisa, samo 199 dinara, tako da pogledajte. Care kremice 199 dinara, tako da i to pogledajte. Imate neki set od 3 proizvoda za samo 499 dinara, što mislim da je super ponuda, jer biste ovu jednu kremicu platili svega 350 dinara, a sva 3 proizvoda dobijete za 499, tako da to je super ponuda. Gelovi za intimno pranje su 199 dinara, odlični su, mogu da vam kažem, ne izazivaju nikakve iritacije. Onda gelovi za tuširanje, standardno jeftini, ništa spektakularno. Onda imate ovde neke setove proizvoda koji su za 499 dinara i mislim da biste to trebali da iskoristite na ovaj Planet Spa set, jer ćete retko dobiti takvu ponudu da platite toliko jeftino, tako da bih vam definitivno preporučila. Veliki ovi gelovi za tuširanje su dosta jeftini, tako da pogledajte. Konkretno ovo je gel za tuširanje, a ovo je kupka koju možete koristiti kao gel za tuširanje, bar sam ih i ja tako koristila. Sprejevi za telo bilo koja 2 za 289 dinara, što je bukvalno džabe. Ja bih vam od mirisa preporučila konkretno ovaj sa medom i mlekom i ovaj sa narom i magom, fantastični su mirisi. Kremice za stopala 229 dinara, što je fantastična ponuda i pogledajte. Takođe ove neke Planet Spa stvarčice su prejeftine, tako da obavezno i to pogledajte. Ovaj katalog stvarno ima dosta spektakularnih ponuda. Ovde imate jednu stranu po kojoj je uslov, dakle, uz kupovinu bilo kog drugog proizvoda iz kataloga, sem ovih ovde, možete dobiti bilo koji proizvod sa ove strane po ovim specijalnim cenama koji su navedeni. Imate stvarno super, imate ovaj losion za sunčanje, tako da ukoliko nešto naručujete, pogledajte. Ima stvarno zanimljivih stvarčica, a nju mini kremice su ovo su od 15 ml, 179 dinara, tako da ukoliko želite da isprobate prvo da li vam odgovaraju ove kreme ili ne, možete kupiti ove manje po vrlo povoljnoj ceni. I to je to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da vam se svidao i da vam nije bilo dosadno. Obavezno mi pišite u komentarima koji je vaš omiljeni proizvod iz Avona, to je šta najviše volite da koristite iz Avona. Pratite me na društvenim mrežama i prijavite se na moj YouTube kanal ukoliko volite da me gledate, tako da mi se vidimo u sledećem videu. Ćao!